Pomaže Bog. Dobar dan, dragi kolege. Evo, dočekali ste još jedan pucački video. Nažalost, nema long range-a ovoga puta. Strelište nam je potpuno obraslo u korov. O čemu se radi? Sigurno ste primetili, naročito vi koji volite PRS discipline, ali i ostale streljačke long range discipline, da strelci vrlo često kada se pomeraju se pozicije na poziciju, meraju svoje puške tako što ih drže samo za optiku. To je nešto uobičajeno u ovom sportu. E sad, na drugoj strani imate strelce koji se prosto naježe, dobiju ospice kada vide tako nešto i koji smatraju da je bilo kakvo grublje manevrisanje puškom u tom smislu da se uhvati za optiku nedopustivo, jer će dovesti do nekog pomeranja, do nekih grešaka i tako dalje. Ja sam hteo da mi to pokušamo da proverimo ovako u praksi. Imamo metu na 30 metara. Zašto 30 metara? Prvo zato što ovom puškom mesecima nije pucano. Ja nisam gađao mesecima. Nemam nikakvu kondiciju streljačku. I hteo sam da, dakle, koliko god mogu isključim sve te neke negativne faktore u prvom redu, dakle, moju streljačku nekondiciju. Zatim vetar koga trenutno i nema, ali i ovo jako sunce koje nam dopire odavde i visoku temperaturu 31 stepenje, dakle na 50 metara već bi to dolazilo do izražaja, nadam se na 32-3 koliko je daleko meta da nam to neće smetati i da će grupe biti dobre. Kakav je plan? Prvo ćemo dakle opaliti jednu kontrolnu grupu, neću pucati onaj prvi cold board što bi rekli u prazno, odmah ću krenuti da gađam u metu, znači jedna kontrolna grupa, a onda ćemo uzeti pušku za optiku, snažno je prodrmati i onda ispaliti još jednu grupu da vidimo da će biti nekih odstupanja. Ako ne bude, to znači da se puškom sme manevrisati na taj način bez bojaznosti da ćemo nešto naštetiti našoj preciznosti. Nažalost, nema snimka kroz sideshot. Sideshot je na Arkeno, imamo samo kameru kod mete i ovu kameru koja će snimati mene. Ubrzaću ovo, trudit ću se da ovo bude relativno kratak video, pa idemo dalje. Ako smo i dalje upucani na 50, a ja se nadam da jesmo, trebalo bi da gađam na 10-ak, oko 1 mil nisko. Gađat ću ove gornje mete. Sunce baš bije, ali šta da radim? Čujete, je Felix, to je jedan džukat koji se ovde nepozvan doselio i sad smatra da je ovo njegovo. Mi ga hranimo, dajemo mu vodu, bio je sav šugav, sad je u boljem stanju i smatra da sam ja sad ovde dođeš. Zanemarite ga, ako možete. Prilično široka grupa, ali pripisat ćemo to mojoj lošoj kondiciji i lošim uslovima. Očekivao bih ovako nešto na 50 metara, ne na malo više od 30, ali šta je tu? E sad vidimo ovako. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. Thank you.
Imali smo sad jedan flyer i nije tako loše. Cilj je bio da vidimo da li dolazi do promene neke u položaju grupe i u veličini samo grupe. Pogledat ćemo sad metu, mislim da je to to i da smo dokazali da je ovakva manipulacija sa puškom bezbedna. Ajmo da vidimo metu. Otprilike to nekih 10-12 mm, što i nije tako loše za preko 30 metara. Vidite, potpuno sve isto, znači na istom mjestu se nalazi. Ovdje sam nišanio u jednom prvom slučaju, ovdje sam nišanio u drugom. Isto, isti položaj grupe, vrlo slična veličina, odnosno prečni grupe. Ukoliko imamo kvalitetnu opremu, ili barem solidnog kvaliteta, pre svega mislim na nosače, odnosno montažu i na sve ostalo, ukoliko optika pravilno, ispravno montirana na pušku, nema nikakve opasnosti od toga da pušku pomerate držeći je za optički niš. I sada jedan mali bonus.